Ja mislim da je jako važno imati strpljenja u životu. Svi smo mi, pogotovo kada smo mlađi, nestrpljivi, pa bismo što pre do cilja, pa bismo što pre nešto da uradimo da se to vidi. Što pre da zaradimo i neke pare, što pre da nađemo dobrog dečka i tako. Ali, zaista, jako je važno, nažalost, to mladost nema. Mislim, to imaju ove godine. Kada dođete u ove godine, sad ja kao stara iskusna baka, nije to, već prosto život ti to nametne tako. Mislim, naravno, trebalo bi i taj neki gen da nosite. Moja mama je jako bila strpljiva i mirna, tiha žena. Ako sam nešto od nje nasledila, eto to, i recimo muzikalnost.